Kako izgleda crkva Svetog Marfija? Zgrada se zauvek renovira. Pola fasade pokriva skela na kojoj stoje znakovi na kojima piše zatvoreno zbog održavanja, zauvek. Vrata su automatska, ali prerano kreću da se zatvaraju tako da svaki put zakače onog koji ulazi. Stepenice škripe, pokretne stepenice se redovno glave usred vožnje, a kad se pozove lift, lampice na tasteru ne svetli. Krov prokišnjava direktno s rđade, to su prostirke za molitvu, a voda koja se skupila u kofe se preliva na jedini deo poda koji je ostao suv. Sat na sahat kuli je zaglavljen i stalno pokazuje 11:59, što znači da ono najgore samo što se nije desilo. Na zidu je prelep vitraž sa motivom neba, ali je pukao celom visinom tačno po sredini. Oltar ne stoji ravno, nego se klati, pa vosak sa sveće kaplje direktno pesmarice. Orgulje uvek sviraju falš. Na zidu stoji veliki znak na kojem piše dobrodošli u hram Marfijev. Izvinjavamo se zbog neugodnosti bez faliranja. U prostoru stoji kutija za dobrovoljne priloge koja se zaglavila. Iznad slavine za Svetu Vodicu piše ne radi. Vernici sebe nazivaju svedocima Marfijevim. Njihov pozdrav glasi podnošljiv dan ti želim. Njihova mantra koju izgovaraju tokom molitve glasi šta se pokvariti može, pokvarit će se. Šta crći može, crći će, šta se prosuti može, već te i majicu uflekalo. Sveštenik visokog ranga se naziva anapofekta, odnosno neizbežije, i propoved počinje rečima danas nam je bilo o nadi besediti, ama svitak neko nam zatori. Da se zapali sveća potrebne su 3 šibice, jer se prve 2 uvek polome. Stranice Svete knjige, koja se naziva priručnik za garantovane nesrećne okolnosti, ne idu po redu. Pričešće se vrši kafom, koja se uvek prospe. Jednom godišnje održava se gozba u čast neočekivanih posledica. Svako donese po jedno jelo koje će da ispeče, a rerne sve do jedne se pokvare negde na pola pečenja. Hram je slabo osvetljen, pola sijalica treperi, a jedna od njih cakće taman toliko glasno da ti iznervira. Kroz vrata koje neće nikako lepo da se zatvore, bez prestanka duva promaja. Kakva god da je prognoza vremena, predvorje konstantno rosi slaba kiša. Krov su zauzeli golubovi koji nišane bez greške. Iz priručnika o neizbežnim neugodnostima. Knjiga 2, glava 4. I reče Marfi sluzi svojemu, ne boj se lošeg ishoda, jer loš ishod se ne boji tebe. Kad podigneš čašu, znaj da će se prosuti. Kad popraviš nešto, čuvaj se, jer će nešto drugo odmah da se pokvari. Onaj koji krene ranije, stići će kasnije. Onaj koji požuri, zakasnit će još više. Onaj koji stoji u najkraćem redu, neka se spremi na to da će kasa da se pokvari. I ovo budi zapoveđeno. Prihvati nepredviđeno, jer predviđeno nikad neće biti onako kako si zamislio. Blago onima koji očekuju najgore, jer se neće razočarati. Liturgijska pesma Svedoka Marfijevih. Uvek se peva u falšu. Vodi nas, o Marfi, ko što greške ka sunovratu vode. Stvari koje mogu naopako poći, ka naopakom hode. Sveće zapali smo, 2 se ugasiše. Orgulje zadrhtaše, 3 tona pogrešiše. Pevajmo u nadi da stvar bit će gora, u tome je uteha sabranoga zbora. Knjiga sveta pade sa stola što se klima, svega osim toga što tražiš u njoj ima. Najkreći je onaj put koji duže traje, a svaka popravka novi kvar ti daje. Spisi Marfijevski, raštrkano izdanje. Zbirka nesrećnih otkrovenja sazdana iz oštećenih svitaka i kazivanja nepouzdanih očevidaca. Nepredviđeni predgovor. Učeni su saglasni o tome da ovog uvoda nije ni trebalo da ima, on se naprasno pojavio kada je pisar zatorio prvobitni uvod, a zatim probao ponovo sve da iz glave napiše i to 2 puta. Sve se raspadne u nekom trenutku. Ponešto će se raspasti i u ovom trenutku. Ovaj se iskaz pripisuje Marfiju i to pogrešno. Ostatak uvoda prosuto mastilo čini nečitljivim. Knjiga nepredviđenog postanja, fragmenti koji su preživali. U početku stvori Marfi verovatnoću katastrofe. I verovatnoća ta rasteše brže nego što se mislilo. I do voda smutnja dođe i vode na pod procureše. I vidje Marfi da nije dobro i reče, to je to. Pasusi od 1. glava 7. stih do 1. glava 12. stih nedostaju, jer je svitak tokom jednog hodočešća pojela jedna koza. Koza je prošla bez posledica. Prekršene zapovesti.
rekonstruisano iz krhotina dveju polomljenih kamenih ploča i jedne cedulje. Pod broj 1. Ne računaj na to da će stvari ići kako treba. Pod 2. Ako ti se nešto stabilnim čini, grešiš. Pod broj 3. Poštuj red Marfijev jer on će te izdati. Pod broj 4. Očekuj pomeranje rokova jer bit će ih i više nego što si očekivao. Pod broj 5. Alate svoje drži u zase, uprkos tome oni će se gubiti. Pod broj 6. Nije bilo dovoljno jako uklesano pa je kiša oronila ono što je bilo napisano. Pod broj 7. Ne iskušavaj sudbinu rečenicom pa šta će i da pođe po zlu. Pod broj 8. Ova zapovest je napisana na zadnjoj strani jednog fiskalnog računa pa je nečitljiva. Pod broj 9. Poštuj planove svoje jer oni tebe poštovati neće. Pod broj 10. Na najgore se pripremi i opet za najgore nespreman bit ćeš. Pripovest o trima majstorima. Verzija 3 od ukupno 5 ostale su protivrečne. I pođe hodočastih do 3 majstora. Prvi majstor reče lako ćemo i hodočastih 3 nedelje čekaše. Drugi majstor reče ima ovde posla i hodočastih 3 meseca čekaše. Treći majstor ništa ne reče jer kroz truo patos propade. Naravoučenije. Svaka popravka duže traje no što onaj koji popravlja ono što se popravlja i realnost mogu da pojme. Knjiga izgubljenih proročanstava. Pronađena ispod jedne labave podne ploče. Proročanstvo prvo. Jedan dan bit će onaj kada njemu opet ustati bude, ali mu alarm zazvoniti neće. Proročanstvo drugo. Glas o otkrovenju zemljom će se širiti, ali će ga zaglušiti buka mešalice za beton. Proročanstvo treće. Konačnoga dana sve će poći naopako u istom trenutku. Učeni tvrde da se ovo desilo već 3 puta. Psalam neizbežnog. Također se uvek peva van tonaliteta. Iako pođoh dolinom blagih neugodnosti, neću se bojati optimizma, jer je maler tu uzame. Zbunjuju me tvoje klizave stepenice i znakovi krivi i zasigurno će me za života maler biti i u kući Marfijevoj ću boraviti dok se krov njen ne obruši. Ritual uzaludne pripreme. Ovaj ritual se izvodi pre odlaska na daleki put. Pod broj 1. Napravi spisak neophodnih stvari. Pod broj 2. Proveri 2 put da li si sve zapisao. Pod broj 3. Zaboravi spisak na stolu. Pod broj 4. Na put kreni pun samopouzdanja. Pod broj 5. Na pola puta shvati da se samopouzdanje negde izgubio. Evanđelje po tamo nekome. Autor je nepoznat, u rukopisu stoji citat Mića, Mika ili Mihajlo, rukopis nečitak. Evanđelje ovako počinje. I dođe Marfi na okup, a lampe počeše da gube kontakt. Preostalo poglavlje govore o čudima koje su se za malo desila i jedno čudu koje se desilo, ali je napravilo 2 nova belaja. Ovo evanđelje se naglo prekida, pretpostavka je da se bočica s mastilom prosula. Dodatak, apokrifne fusnote. Fusnote 14. Ova fusnota se poziva na jednu drugu fusnotu, koja nedostaje. Fusnota 22. Nenamerno prikače na drugome svitku. Fusnota 9. Ovo proročanstvo se možda neće ispuniti. Fusnota 9a. Ipak se ispunilo. Knjiga slučajnih čuda. Sakupio i na svet izdao pisar Elor, pritom je insistirao na tome da ništa nije njegovo maslo. Glava 1. Čudo. Hemijska koja radi. I podiže brat Haloran u pisarnici jednu hemijsku olovku. I gle, pisaše ona glatko, bez prolivanja, fleka i bez prekida. I svi koji to gledahu rekoše, eto nama doba ta ličnoga. Ali hemijska procure par trenutaka kasnije, isplekavši 4 rukopisa, jednu mantiju i tepih. I reče Marfi, ravnoteža uspostavljena je. Glava 2. Čudo, vrata koje ne glave. Drugoga dana vrata južnoga broda po zaglavljivanju poznata se bez napora otvoriše. Trojica starešina se onesvestiše. Oni što sumnjahu polako priđoše, gurahu te vucijahu, ali vrata kao milost klizahu. Svi se radovati počeše. Ali odjednom udar jakoga vetra vrata zalupi i ceo hor sve do sumraka unutra zarobi. Iz toga je rečeno, nijedna vrata se lako otvoriti neće, osim ako im nije potom silinom se zatvoriti. Glava 3. Čudo pronađenih ključeva.
Sestra Alina ključeve izgubi po 9. put u nedelju dana. Po svojim džepovima ona kopaše, a onda i po tuđijem. U očiju svome ona nagore pogleda i ključevi joj pravo na glavu stavanice padoše. I niko ne znade otkud oni tamo. 3 dana je trebalo da modrica prođe i rekoše da to je znak. Glava 4. Čudo dolaska na vreme. Hodočasnik ranije ka hramu krenu, hoteći u zakazano vreme stići. Ne beše u saobraćaju gužve, na svim semaforima zeleno svetlo bejaše. Niti jedan znak za obilazak. I stiže on 10 minuta ranije i reče, gle čuda, ali raspored za taj dan baš tog jutra promeniše. Ipak je zakasnio. Glava 5. Čudo neprepečenog tosta. Jednog jutra toster u trpezariji komad hleba izbaci, a on niti pregoreo, niti potpečen bejaše. Sabor se okonj u čudu okupi. I rekoše oni da je to Božji znak i podigoše ga u vis da ga svi u ruke uzmu. Zatim ga namazaše. Ali čim ga namazaše on ispade, na namazanu stranu pade i zalepi se za jedinu čistu mantiju koja tu bejaše. I tako čudo u legendu ode. Glava 6. Čudo ispravno obeležene ostave. I otvori brat Nil vrata na kojima pisaše metle, misleći naravno da unutra metle i jesu. Ali gle čuda, metle unutra i bejahu. Samo metle i ništa drugo. Nijednog drugog artikla unutra ne bejaše. Brat Nil u šoku svoju baklju ispusti. Baklja se u susednu odaju otkotrlja i zapali izložene drevne zastore. Jedino ostava za metle izgorela nije. Glava 7. Čudo koje se za malo desilo. Tokom večernje službe sede orguljaš da svira. I stolica mu se ne klimaše. I svirale ne zvečahu. Prvih 7 tonova on ispravno odsvira. Kad je 8. ton odsvirati hteo, golub kroz tavanicu propade pravo na klavijaturu. I ovo s očekivanjima u skladu sasvim bejaše. Glava 8. Čudo poda koji ne škripi. U odaji vapaja svako gazište škripaše osim jednog. Šegrti se njime zadiviše i nazvaše ga milošću Marfijevom. 3 dana tiha behu. 4. dana gazište ne zaškripi, već puče. Glava 9. Čudo sveće koje se ugasiti ne htede. I krenuo oluja i jedna sveća ostade da gori uprkos udarima vetra koji sve druge ugasi. Polako i hrabro ona goreše, dok se braća ne okupiše diviti joj se. Onda ona pade. Stolnjak se zapali, vatrogasci tek za sat vremena stigoše jer ih zadržaše neobjašnjivi radovi na putu. Sveća pukim čudom čitava ostade. Završni stih. Blagoslovena neka su čuda koje se za malo desiše, jer podsjetih su ona nama da vaseljena posmatra i greške ispravlja. Dela sirotijeh apostola. Zapisaše oni koji preživeše. Glava 1. Pozivanje 12-torice, minus onih koji zaludaše. I pozva Marfi sebi 12 apostola, mada samo njih 9 dođe, jer 3 pogrešno skrenu i u pogrešnom veku završi. Oni se zvahu Golem Belaj, Katastrofronije, sestra Upsa, Elrik Nesvesni, Dorijan Rastrojeni, Miratrapos, brat Ispademi, Tilda od skršenoga kompasa i Larry. Kada se sabraše, reče Marfi, pođite u svet i razglasite, ali nemojte predaleko da nešto naopako ne pođe. Nešto je naopako pošlo. Glava 2. Prvo poslanstvo, koje ne pođe po dobru. I krenuše apostoli s radošću, sa sobom noseći svitke, karte zemljopisne, užinu i optimizam. Pre časa užine sve izgubiše. I kad im je bilo u prvo selo ušetati, sestra Upsa slučajno zakači zvono okačeno jeretu o šiju i stampedo izazva. Elrik propovedati krenu nečemu što mišljaše da je sabor ljudski, ali se ispostavi da je to samo veš koji se sušaše. Ipak jedan čovjek tu bejaše koji krompir ljuštiše, koji ga ču i reče jebem li ga. I tako prvo primivši postade. Glava 3. Pokušaj izgradnje svetilišta. Htedoše apostoli svetilište Marfijevo sagraditi. Za temelje rov iskopaše, ali na vodovodnu cev ne iđoše. Cev puče i poplavu napravi i potopi kako parcelu, tako i projekat. Golembela i poplavu za Božji znak proglasi, a Larry priznade da je on kriv. I svetilište blatište posvetiše i hodočasnici nekoliko nedelja tamo hođahu, uglavnom ne namerno. Glava 4. Čudo nepredviđene propovedi.
Jednog dana brat ispade mi stade na gajbu da se velikom saboru obrati. Gajba pod njim puče. On unapred pade, niz liticu se skotrlja i na pijaci završi. Gomila za njim pođe misleći da je to njegove propovedi deo. Njegovo tumanje od 30 metara navede njih 17 da veru primi. Glava 5. Putešestvije u pustinju. Zapovedi Marfi. U pustinju pođite i prosvetljenje nađite. Prvoga dana Tilda izvuče kompas. On se istoga trena u param parčad raspade. 40 sati i 40 minuta oni lutahu, dok te naiđoše na znak na kome pisaše put je zatvoren zbog održavanja. To doživeše kao prosvetljenje svoje. Glava 6. Proces pred birokratama. Privedoše apostole pred gradske oce zbog neovlašćenog propovedanja, javnog tumbanja i izazivanja trajne nenalagode. Dorijan pokuša da ih brani, ali mu jedan golub pažnju odvrati. Sestra Upsa mastilo prosudno dokaze i potpuno ih nečitljivim učini. Birokrate duboko uzdahnuše i zbog iscrpljenosti slučaj odbaciše. Glava 7. Najuspešniji peh apostolski. S namerom da ceo grad preobrate, apostoli feštu napraviše. Bine se uruši, zastave pocepaše, tezge sa hranom nizbrdo otkotrljaše, a iz lampi prastuše nesmrtonosne iskre. Meštani uzviknuše, ovo mora da je delo Marfijevo. I ceo grad veru Marfijevu primi. I to se smatra najvećim nenamernim podvigom apostolskim. Glava 8. Za malo razlaz. Posle brojnih nesrećnih okolnosti sabraše se apostoli u nameri da se primire. Složiše se da se raziđu i mirnijim životima žive. Ali kako kućama pođoše, jarbol jedan pade i sve im izlaze zablokira. Ovo primiše kao poruku svetu i vratiše se dužnostima svojim. I tako se poslanstvo nastavi ne voljom nečijom, već obstrukcijom. Konačni stih, apostoli neuspehe ostvariše u svemu što važno beše, a uspehe onako kako ne htedoše.